Jovane, da li pratiš ženski boks i bare knuckle? Pa ne znam, mislim da ženama nije mesto u ringu, iskreno ne pratim to. To mi je onako baš, Zaista nisi čuo za bokserku Jelenu Janićijević i Nađu Milijančević? Stvarno, nije mi to poznato, stvarno. Mislim da i nije, da ženama konkretno nije mesto u ringu. A nije mesto, a? A nije mesto. Tađa, da mu pokažemo da jeste, a? Šta ti misliš? Mislim da je najbolje da ovde završimo intervju.